Lalo, za tebe daćemo ti rubriku ili ili, da vidi, i onda se spremno vidimo ili, i čujemo Darkovu novu pesmu. Dajemo ti neke trenere koje su negde ostavili traga iz one stare garde i neke mlađe. Koje je po tvojom mišljenju najbolji trener? Mislimo, dobro, iz tvog ugla. Jokanović ili Mihajlović? Siniša Mihajlović. Zašto? Pa, znaš kako, Siniša Mihajlović radi u jakoj ligi, pravi dobre rezultate. Ne mogu da kažem ni za Jokana. Jokana jako cenim i poštujem. Jako je teška, teško sad da tu presečem, ali da kažem, da, da kažem, zato što Siniša radi u Italiji, a Jokan je radio u Engleskoj, ali kažem, ajde u drugoj ligi. Siniša radio u seriji A, koja je jedna od najjačih liga na svetu, pravi sjajne rezultate, to zbog toga. Dobro, idemo dalje. Mihajlović u ovoj turi, Tumbaković. Pa znate kako, Ljubiša Tumbaković je moj dorčolac i kog ja jako cijenim, poštujem i volim i koji je jedan sjajan trener. Siniša Mihajlović, opet kažem, radi stvarno u jednoj ligi koja je zahtevna, liga koja gde se prave stvarno teško rezultati i on opstaje tamo iz duži period. Prema tome, da kažem, Tumbu volim kao svog oca, što se kaže, odrastao iz istom kraju, ali kažem eto zbog toga, zato što Siniša Mihajlović radi tako jako ligi, opet Siniša Mihajlović. Ok, ostaje Mihajlović, idemo dalje. Mihajlović ili Bora Milutinović? Ovo je sad teško pitanje. Bora Milutinović je Bora Milutinović. Za sve što je uradio za naš fudbal, jugoslovenski, srpsko, crnogorski, srpski, Bora Milutinović. Ok. Milutinović ili Boškov? Vujadin Boškov. Iz razloga, kažem, ja sam sad trener Vojvodine, Vujadin Boškov je tamo najveće ime. Ja sam mislio da Kojika će višta raditi u tom reprezentaciji, svojereno sam mislio da će to biti pod njegovim vodstvom, jer je to, tad sam imao utisak da smo kompletno lucidna, cela ekipa, ali dobro. Vujadina Boškova, svi igrači vole, svi pričaju o njemu, sve u superlativu, ogroman trener, veliki trener sa puno trofeja, prema tome. Ok, Boškov ili Radomir Antić? Pa ajde da kažem opet Vujadin Boškov. Ok, Boškov, je li to to? Imamo li još neku ponudu? To je to. Znači, po tvom izboru Vujadin Boškov. Dobro, hvala ti, lepo je to čuti. Tvoj neki uzor u trenerskom poslu? Pa istino kažem, nemam neke velike uzore, ali kažem, kad bi morao da biram uzora, to je bio Klopp iz Liverpoola.